Hoj, svirime more kopile. Dostave. Da ti imam sudija. Da ti do piknem to svirčeto vo gazo sudija. Sudija, da ti se poseram v usta sudija. Viš to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, a misle su neki kurac. Doći ću, bar jebaću i mater u pičku svoj trojici. Eto, to ću poruču samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđenu italijansku pičku, brate. Eto, to ću kažem samo. Jarko, malo se smiri, pak utisci u utakmici. Ma govnar, bre, popušeni kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje da kurac kosu. Eto, to ću kažem. Dobro ste se šibali. Ja se šibali pičketine, jedna ne sudi ništa, ustro se, jebaću mu kevicu, malo, ja usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. Ja vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Na infuziju sad, razumeš, oni nas pokradu tu kogoda, bre.